I veliki pozdrav svima bratići moji, dobrodošli u još jedan novi video na mom kanalu. Danas jedan veoma special video. Znači danas nešto što po prvi put radim, to je što nikad nisam u životu radio, a što sam odavno želeo da uradim. Jeste da čitam smešne komentare, hate komentare, zanimljive komentare i tako dalje. A danas ćemo da čitamo zanimljive komentare koji su mix smešnih i negativnih i tako dalje. Znači bukvalno zanimljivi komentari su samo zanimljivi, nije bitno da su smešni i tako dalje. Tako da bratići moji, spremite se, zavalite se u stolice da vidimo kakvi nas to komentari očekuju. Prvi komentar nam dolazi od Aleksandra Pavlovića i kaže ovako: ovo je jako cringe, zamolio bih te da ideš da se ubiješ. Žestoko smo počeli, ali ne dam se, bratići moji, ne dam se. Aleksandar želi da se ja ubijem. Nažalost, nećemo ispuniti tu želju danas. Fuck you, bitch. Drugi komentar nam dolazi od AZ i radi se, znači, to je komentar na klipu gdje sam napravio o gaserima, znači video kako postati gaser, tutorial, ali tu ima puno komentara i ovo je jedan komentar koji sam ja izdvojio, tako da ajde da ga pročitamo. Obriši video, druže, 2 tačke. Ne znaš šta znači gaser. Gaser je klinac koji je utripovao kriminal i kurči se. Ne seri, brate. Ako neko nosi Nike ili Balenciaga, nije gaser i takve stvari kao ti pričaju relativno debili. Opa, evo je druga uvreda. Koji nemaju para za Nike. Čekaj da vidim, brate. Da li imam para, stani. Zar ste mislili da ću da vam pokažem gdje držim svoje pare, a? Ezi, brate moj, video neću obrisati, nažalost. Ne znam da li će to da te pogodi, verovatno hoće, jer čim si napisao ovaj komentar, nešto te je duboko dirnulo tu. A ako kažeš da ne znam šta znači gaser, vidim da si ti objasnio šta znači gaser. Gaser je klinac koji je utripovao kriminal i kurči se. Dobro. Ako neko nosi Nike ili Balenciaga, nije gaser i takve stvari kao ti pričali. Nećemo komentarisati ovaj deo, idemo dalje. Još jedan komentar na gaseru, na video gaserima. Lazar Đorđević, veliki pozdrav za Lazara Đorđevića i za njegovo hejtovanje. Niko ti nije kriv što si autistični kid. Ako neko nosi Nike, to ne znači da je gaser, ili ako nosi dobre patike, to znači nikome nije obavezno da to kupi. To je sve šta ko voli, sat, ako neko vozi dobar skup auto, šta je on? Autoser. Autoser? Autoser. Kakve veze ima gaser i autoser? The fuck, brate, lik ne zna šta je gas uopšte. Gaser, autoser. Bukvalno mi pada IQ, brate. Osjećam, znači. Prvo osjećam. Vidite kako mi se lice, šta je da radi. Ne mogu da hajram svoje lice, ljudi. Paralizao sam se. FBI, open up! Okej. Stvarnio nema smisla koliko si malouman i retardiran. Dobro. Ja ne znam šta vam toliko uradili,
vidim ovdje gutaju se neke reči. Ljudi koji se oblače lijepo, to jest kvalitetno, da li cicuo? Cicuo? What the fuck? Koji jezikom priča ovaj lik, brate? Cena i kvalitet, izreku cena i kvalitet, samo to razmisli pre nego što izbaciš kidarski / autistični video. Poj. I nema tačku na kraju. Mislim da bi ti, druže, trebao da posjetiš malo osnovnu školu, da naučiš prvo pravila pisanja, a onda da se pozabaviš srednjom školom i nakon toga da vidiš šta je u stvari gaser, zato što vidim da ne znaš, a pogodilo te što sam to rekao. Ne znam šta da kažem na to. Ovo što ti rekao uopšte nije tačno, tako da moram da te razočaram. Žao mi je. Sljedeći komentar nam dolazi od Party Boya koji kaže: dobar si ti čovjek. Evo ti ruka, bre. Evo ti ruka. I hvala ti puno za komentar. Znači, trebalo mi je posle svih ovih uvreda. Znači, samo što mi suze nisu krenule. Ne znam gdje su mi maramice. Pripremio sam ih negdje ovamo. Imamo od što čistim ovaj ekran za telefone i tako dalje. Pa mogu ovako malo da... Tako da, to je to. Idemo dalje. Ispravi kičmu. What the fuck? Meni kriva kičma, brat. Ne znam. Morat ću da posjetim kiropraktičara da provjerimo to. Uglavnom, ovo je dobronameran komentar, tako da hvala puno. Izgleda kao da iskrijem kičmu, pošto mi je kamera bila u specifičnom uglu, kao odozgo malo, i onda izgleda kao da sam se ovako pogurio, u stvari ne, brate. U stvari vidiš ovo, brate. Vidiš ovo, Borez, razumiš? Vidiš ovo. Idemo dalje. Ok. Za sad je dobro, za sad se dobro snalazimo, braćo moja. Fotos... Ne znam više šta da pišem, Pato for Games. Čim se da smo ovog čitali već jednom. Ne znam se piše spojeno od sad, valjda. To je neko novo pravilo, braćo moja. Znači, ne znam se piše spojeno. Tako da zapamtite to. Nemojte više da pišete ne odvojeno znam, već ne znam spojeno. Jer to je sad novo neko pravilo koje su skoro uveli u gramatici srpskog jezika. Tako da znate to. A naš Pato ne zna više šta da piše. Čovjek je ostao bez teksta. Idemo dalje. Foxy the Multicolored Faux. Hoću da se ubijem. Ok. Idemo dalje. Ne razumijem te. Pitam te, može podrška na kanal Himalajević na TS i ti me odjebeš. Pa normalno, brate. I ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidjelo ovo današnje čitanje komentara i sami komentari, a moji pratioci su veoma kreativni, morate priznati, nisu sad svi, zato što nije imalo baš puno ovakvih komentara, ali ove što sam ja našao i izdvojio su baš kreativni, tako da hvala vam što ste komentarisali, braćo moje, da mogu da napravim ovakav jedan video. Vama, bratići moji, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako želite još ovakvih videa, obavezno snimit ćemo i obavezno lajkujte, znači svi hoću da lajkujete i ovi što su ovdje mogu da dislajkuju, znači oni imaju pravo. Znači subajte se ako ste novi, zapratite me na Instagramu Rekinsor97, obavezno, znači Rekinsor97, znači neću da ne bude, znači evo sad ću, znači da vam nisam rekao, razumeš? Znači evo ga, Rekinsor97, nadam se da će da se, evo ga, Rekinsor97, tu je, znači to obavezno i uključite zvonce i to je to, vidimo se u sljedećem videu. Peace.